Jubilarne 20. Raške duhovne svečanosti biće održane od 15. do 19. avgusta. U nešto izmenjenoj programskoj koncepciji manifestacije, značajan prostor biće dat dečijem programu. U popodnevnim satima Galerija Centra za kulturu Gradac biće mesto gde će se održavati tribine i predavanja, dok će se glavni program odvijati u Domu kulture i počinjaće svake večeri u 19 sati i 30 minuta. Svečanosti počinju u četvrtak, 15. avgusta, kada će u Gradskoj galeriji biti otvorena izložba radova sa 12. saziva Međunarodne likovne kolonije Akademija Jelena Anžujska, na kojoj je od 31. jula do 6. avgusta stvaralo 15 umetnika. U petak, 16. avgusta, program Raških duhovnih svečanosti počinje u 10 sati. Na sceni Doma kulture najuspešniji srpski iluzionista i mađioničar Igor Trifunov izvršće predstavu za decu Igorov čarobni svet i mališane povesti u čudesni svet mašte u kome je sve moguće. Predavanje Ćirilica korak napred biće održano u 17 sati u Galeriji Centra za kulturu Gradac. O sudbini slovenskog pisma nastalog u 9. veku, kojim je između ostalog napisano i Miroslavljevo jevanđelje, jedna od najlepših knjiga našeg srednjeg veka, govorit će doktorant na studijama jezika i književnosti na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu, Ivana Čančar. Zvanično otvaranje 20. Raških duhovnih svečanosti biće upriličeno u 19.30 u Domu kulture. Manifestaciju će otvoriti predsjednik opštine Raška Jovan Čorbić. U nastavku večeri publika će moći da upozna jednog od najznačajnijih srpskih savremenih pisaca Svetislava Basaru, a kraj programa rezervisan je za pozorišnu predstavu Milana Gutovića Obično veče. Gost na otvaranju Raških duhovnih svečanosti biće i ambasador Izraela u Srbiji, njegova ekscelencija Jozef Levi. U subotu 17. avgusta prepodne je rezervisano za najmlađe. U sportskoj hali biće otvoren planetarijum, sferni bioskop koji projektuje slike zvezdanog neba i nebrojanih objekata iz našeg univerzuma. Naučna tribina Budućnost veštačke inteligencije biće održana u 17 sati u galeriji. Na pitanje da li će računarska inteligencija nadmašiti ljudsku i koliko brzo, odgovaraće robotičar Srđan Stanković, rediteljka Jelena Bogavac i filozofkinja Miljana Milojević. Večernji program u Domu kulture otvorit će promocija zbirke radova sa naučnog skupa posvećenog delu Slobodana Rakitića, koji je održan prošle jeseni u Raški. O Slobodanu Rakitiću govorit će profesor dr. Jovan Delić, dr. Marko Nedić i dramski umetnik Mile Nedeljković. U nastavku programa biće prikazan film Pitam se, pitam, ko je John Byford. Film je nastao u koprodukciji RTS-a i Studija B i govori o legendarnom TV stvaraocu Timotiju Johnu Byfordu, autoru popularnih dečijih serija Neven i Poletarac. Gost Raških duhovnih svečanosti biće i Fion Zarubica, ekspert za menadžment zbirki i predavač iz oblasti upravljanja muzejskim zbirkama na Državnom univerzitetu u Kaliforniji. Ona će govoriti o umetničkom izlaganju i načinima prezentovanja kulturnog nasleđa. Na samom kraju koncert će održati U grupa. U nedelju 18. avgusta najmlađi Raščani moći će da uživaju u crtanom filmu Marko Kraljević epski junak, čiji su autori deca iz likovne radionice Prilepske biblioteke i polaznici male škole animiranog filma iz Kraljeva. Projekcija počinje u 10 sati. Da li su se Albert Einstein i Mileva Marić Einstein dogovorili da zajedno rade pod imenom jednog naučnika, pitanje je koje decenijama intrigira ne samo naučnu javnost. Jedan od mogućih odgovora kroz predavanje o relativnosti jedne ljubavi ponudit će nam magistar Anastasija Heidi Larvol. Predavanje se održava u Gradskoj galeriji i počinje u 17 sati. Deo programa jubilarnih 20. Raških duhovnih svečanosti biće posvećen i Nikoli Tesli. U Skupštinskoj sali biće otvorena izložba Teslin čudesni svet elektriciteta, a u 20.30 u Domu kulture biće prikazan film o velikom naučniku. Gost Raških duhovnih svečanosti i direktor Teslinog muzeja iz Beograda, Vladan Jelenković, koji će govoriti o jednom od najvećih svetskih izumitelja. I u nastavku večeri govorit će se o ljudima koji su svojim životom i delom obeležili naučnu i kulturnu scenu Srbije. Život i delo velikog srpskog istoričara, pravnika, diplomata, intelektualca Slobodana Jovanovića kroz zanimljivo predavanje osvetlit će profesor Pravnog fakulteta iz Beograda, Jovica Trkulja. U trećem delu večernjeg programa biće održan koncert kamerne muzike Iluminacije Isidore Žebeljan, prošlogodišnje dobitnice priznanja Stefan Prvovenčani. U ponedeljak 19. avgusta baletski igrači izvešće zanimljivu predstavu za decu. Romantičnu muziku za predstavu Labudovo jezero Petar Iljić Čajkovski komponovao je kako bi zabavio svoje nećake, a naši koreografi, birajući najlepše muzičke deonice, napravili su baletsku predstavu Labudovo jezerce.
U scenskom performansu prilagođenom dečijem uzrastu nastupit će baletski igrači Tanja Damjanovski, Miloš Kecman i Čedomir Radonjić. Predstava će biti odigrana na sceni Doma kulture u 10 sati. Na poslepodnevnoj tribini u 17 sati u Galeriji Centra za kulturu biće promovisana knjiga Srbija i Srbi na filozofskom putu profesora doktora Dragoljuba Živkovića. O knjizi će govoriti profesor doktor Užica Petrović i autor. Svečano dodela priznanja Stefan Prvovenčani biće upriličena u Domu kulture u 19 sati i 30 minuta. Nagrada se, kao i prethodnih godina, dodeljuje pojedincu za izuzetan doprinos srpskoj nauci ili kulturi. Nakon dodele priznanja biće održan tradicionalni preobraženski koncert. Na zadovoljstvo mnogih, naročito ljubitelja džeza, u Raški će gostovati Duško Gojković, jedan od velikana evropske i svetske džez scene i jedini muzičar iz naše zemlje čiji opus u drugoj polovini 20. veka zabeležila svaka relevantna džez enciklopedija. Sa njim nastupa i Belgrade Summit Octet.